U prvoj utakmici drugog kola EHF Kupa za sezonu 2024-2025. na terenu hale sportova Jasa u Jagodini sastaće se rukometašice Jagodine i ekipe Hadžići iz Bosne i Hercegovine. Utakmica će biti odigrana u petak 4. oktobra sa početkom u 19 sati. Znamo da se radi o čvrstoj ekipi, snažnoj ekipi. Ovo isto imaju izmene u odnosu na prošlu sezonu. 5-6 igrača, sada ne idemo tačno novih. Gače, ali su i dalje neka celina, kompaktna. Smo videli, znamo da neće biti lako u ove dve utakmice. Pokušat ćemo ono što je jako bitno u petak, da na neki način iskoristimo prednost domaćeg terena i da pokušamo da napravimo bilo kakav pozitivan rezultat. Mislim da je to jako bitno, bez ne treba da se licitira sa ne znam ni ja čim. Devojkama je najvažnije da i meni da odigraju maksimalno koliko mi možemo kvalitetno u ovom momentu i rezultat će doći ili neće doći, zavisi kako vi igrate. Tokom konferencije za medije prisutnima se obratila rukometašica Jagodine Jelena Bogdanović. Kvalitetna i iskusna ekipa. Očekujemo da će utakmica u petak biti veoma neizvesna do samog kraja. Mi se naravno maksimalno spremamo kao i za svaku utakmicu. Fokusirat ćemo se pogotovo na našu igru, prvenstveno na odbranu, da što manje golova primimo, jer dobrom odbranom možemo i doći do pobede. Iz uprave ženskog omladinskog rukometnog kluba Jagodina ističu da im je podrška navijača uvek veoma važna, te pozivaju sve ljubitelje dobrog rukometa da prisustvuju ovoj utakmici i da im svojim navijenjem pomognu u ostvarivanju što bolje rezultata pred odlazak na revanš u Hadžiće.